Пашем, дальше мы играть трюки. Само да се завршила ва реклама. Evo ga, završila se. Završila se. Restart. Какое солнце, брат. А за слупа человек. Ajmo dalje. Ovo je da je sutrk. Ajde. Ne, dobre. Kur. Ej, mam. Ide. Šta je ovo? Ajde. Fuck. Restart. A se nas lupo. Ajde. Gas. Malo koč, malo gas. Ajmo još jedan level. Evo ga.
É vega? Svegat. Slupas. Ajde. Ajmo, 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 ajmo. Gas, gas. A da... Zašto sto? Ma neću bre da stanem. Idemo, gas. Gašćina. Ma zašto bre da stajem? Ne znam da su poludili. A da gdje? Au! Al se slupa, čovek! Al se slupa. Šta je ovo? Joj. Ajde. Ajde. E sad ću. Kočiš. Kočiš. Aj, sad. Ne! Gaz, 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 gaz. To je brito, idemo next. Neka će trke, brate. Neka ću se trk. Hvala. Vrem. Broje. Motaj, motaj, motaj. Previše motajanje. Samo. Fuck, man! Iz početka. Pa i padnim već jednom. Ako ste uživali, bacite like, sub, zvonce i komentar. I zvonce da bi znali kad sljedeći klipovi. Pozdrav!